Šta, živjeti treba valjda tako kao kad imaš jednu veliku novčanicu pa je potrošiš celu odjednom. Ne razmenjivati u sitniš, jer za dinar se ne može ništa kupiti. Šta može da se kupi? To je to umiranje nasitno. Ja nikad nisam volao tako, ja sam sve stvari, sve novčanice svoje životne trošio odmah, trošio sve do posljednje pare, pa ću tako valjda i umreti kad budem umro. Ja stvarno mislim da ću postojati, da ću živjeti, ne u nečem drugom, ne u nekom drugom, nego ću postojati u meni samom, zato što ja mislim da ja nisam samo ovo telo. Ja sam jedan program koji je došao nama iz davnina, koji kroz cijelo čovečanstvo produžuje i ja sam prisutan u tom programu. Ja sam u stvari mozak. Sva ova naša tela, sve ove naše lepote, sve ovo što mi iz sebe kinđurimo, što friziramo, sebe brijemo, se puštamo brade ili brijemo brade, brijemo kosu, stavljamo razdeljak na sred glave ili razdeljak sa strane, pravimo loknice. To su sve u stvari pakovanja naša. Mi smo spakovani i mi sebi pravimo onaj celofan. To su naše nalepnice, to nije prava priroda nas. Mi smo u stvari naši mozgovi. U tim mozgovima je upisana jedna poruka, jedan određen strašan program koji treba čovečanstvo da odgonetne. I šta smo mi uradili? Umjesto da odgonetamo te programe, mi smo sebi izmislili razne zabave. Mi smo u stanju da potrošimo deo života mučeći se zašto naš tim nije pobedio u nedelju. Mi pravimo pozorišta, mi pravimo spektakle, razne vrste predstava. Izmišljamo sebi da se kartamo, izmišljamo sebi da igramo šah, izmišljamo sebi razne zadovoljstva, vikendice, odlasci tamo. Neko živi od toga što je jednom bio u Španiji pa će još jedan put da ide na Majorku, na letovanje. Sve su to mogućnosti da čovjek ne otvori još i one prazne fioke, da se sporazumemo. Ako je tačno, pročitao sam, ovaj mozak koji mi imamo u svojoj glavi koristimo samo 1/10 njegovu. Sve ostalo kažu da ne koristimo. A ja mislim da će to nekakva strujanja, da će neko iskustvo koje sam ja dodao na neku poruku morati da ostane živo. I to je u stvari moj život, koji će trajati dok god traje čovečanstvo. Ja ću večito biti prisutan u čovečanstvu kao što će svako od nas biti ako je uspeo da jednu malu fiočicu u tim milijardama vijuga ispravi, otvori i pronađe u njoj i pročita nekakvo svoje saznanje koje će posle da se nataloži na tuđe saznanje.